snimamo jedan od obaveznih prolaza za hard ispit. Znači, ovdje će biti obavezno prolaz. To prilično je daleko stigo. Više nego očekivano. Sad meni prestaje kupanje. Ništa strašno nije. Aca je čučio. Eto vidite, ništa nije potonulo malo. Kuću malverzaciju sve napraviti. Ništa, mora sve da se snimi, Jaco. Ovo ništa strašno nije. Da će Bog, bit će neke kiše, inače... Prođe nam, a ne može, ovamo je dubina haos. Znači ovdje jedino mora prođe udar. Sad ću ja preko drveta, samo da isključim, a? Dofe? Stop. Nastavljamo dalje. Kako smo sajlu zakačili, samo mi znamo. Malo mu je stalo. Idemo!